Dragi moji, dobar dan. Evo jednog fantastičnog klasičnog kolača na moj način. Mislim da je ovo ubedljivo najukusniji kolač od višanja koji sam probala i mnogi koji su probali ovaj kolač kod mene zaista su oduševljeni. Ukus je izuzetan, nije previše kiseo, nije previše masa, nije previše sladak i fenomenalno je mekan. Kao što možete da vidite, zaista nećete mu odoleti. Evo, krećemo odmah sa pripremom, pošto smo se prethodno poslužili. Ovde imam šest belanaca koje ću dobro umutiti. Ključna stvar kod ovog kolača jeste da se zaista dugo, dugo mute belanca. I od toga nam kasnije zavisi tekstura kolača. Tako da budite strpljivi, dobro umutite ako želite da kolač bude zaista ukusan. Evo, belanca su se umutila. Dodajem šećer i dalje nastavljam sa mućenjem. Kao što sam rekla, budite zaista uporni. Sada ću dodati žumanca. Nisam ih dodavala jedno po jedno iz razloga što radim u ovom mikseru, ali vi ukoliko radite sa onim ručnim, dodajte jedno po jedno. Sve se sjedinilo i sada ću dodati ostale sastojke. Šećer, nisam napomenula da sam šećera dodala 160 grama. Ovde imam pola čaše, to je kao čaša od jogurta, znači pola čaše od 2 deci griza, jedna i po čaša brašna, tip 400, jedna kašičica praška za pecivo, 120 ml ulja i jedna čaša jogurta. S tim što ovde ima više nego u onoj klasičnoj čaši jogurta, znači ovde ima nekih 220 ml. I kao što sam rekla, 120 ml ulja i sada ćemo sve ovo izmiksirati. U 500 grama višanja, koje su pustile već malo vodu i ocedila sam ih, dodala sam 4 kašike šećera i 1 rum šećer. Rum šećer, ako volite, zaista da lepo aromu. Onaj ko jede kolač ne zna da se radi o rum šećeru, ali vidi da su višnje nekako posebno ukusne. Tako da je to jedan mali trik. Rerna je zagrejana na 200 stepeni. Pripremljenu smesu ću izliti u pleh koji sam... Možete slobodno neki pleh srednje veličine ili manji koristiti. I stavite papir za pečenje. Sada ćemo ovu izmiksiranu smesu izliti u taj pleh i zatim staviti višnje preko. Još jednom promešajte da se uverite da je sve zaista dobro izmešano. Vidite koliko je vazdušasta smesa, o tome sam vam govorila. Ključna stvar je bila znači što bolje umutiti belanca, zatim belanca sa šećerom, tako da ako mutite sa ručnim mikserom, slobodno vi desetak minuta mutite, da budete sigurni da je sve zaista čvrsto. Jednako rasporedite u smesu.
i stavite višnje od osko. Kolač ćemo peći 10 minuta na 200 stepeni, onda smanjite na nekih 160, još pola sata. Secite kada se prohladi, stavite preko ako volite vanilin šećer, pomešan sa šećerom u prahu i ako stignete, javite mi vaše utiske, da li vam se dopada ovaj kolač. Video pogledajte do kraja da vidite još jednom kako izgleda kolač kada je pečen. Uveravam vas da je zaista recept fenomenalan. Ako budete probali da pravite na ovaj način, pravit ćete stalno. Puno pozdrava od vaše Milice Mihajlović. Vidimo se vrlo brzo u nekom novom videu. Ćao!